treći već kraj druge legne. Završavamo svaki kontakt. Zašto? Jer ovo tvoja bajka koju si htio da mi prirediš. Zašto završavamo svaki kontakt? Zbog toga što si skovario za crnu salu. Jesam nešto slagao? Da, jesi. Nisam, evo vidiš, da, nisi iskren prema meni. Ništa nisam ne, slagao. Ne, pitala sam. Pitala sam te pitanje i odgovor. Šta je li to? Je li to to? Bajka? Nije. To nije bajka. Očigledno da jesi. A ta, tu bajku zaborav zbog tog tvog ponašanja i laganja. Nemoj da se smiješ. Što me boli, ona stvar... Tu bajku ne može svako da doživi, ali onaj koju doživi, taj je osjeti maksimalno. Bam ti zove. I plovi... I pa plovi, ti zove, je li to? Nema više. Vidiš da se ponaša kod da je omađijan. Ali slušaj, pošto si večeras ustala da mene kanališ... Ne, ne postoji to. Ti kao moj prijatelj i moj drug, nikad ustala, za ozbiljnu nisam temu. Nisam ustala za ime. Ako ti gledaš za ono juče ujutru, što sam ja bacio kosku kad je... To mene povređa. Eto, ja ti kažem, to izvini zbog toga. To mene povređa. Izvini što to sam bacio rovca Maj, Marinković. Da vredi to, izvini. Pa ja sam tvoje izvini shvatio ozbiljno prvi put kad si pogriješila prema meni. Ja sam ga prihvatio, jesam prihvatio. I te greške se više nisu ponavljale. Dva telefona! Dobro, izvini što sam ustala. Ne, nisi ništa rekla nerealno. Ali si neku osobu, u ovom slučaju Anitu, si išla na neki način da poniziš, a ti znaš vrlo dobro, da se ti ja ne lažemo, da si vrlo tu lako telefona, mogu da si ti dalje što sličnu situaciju. Telefona. Dobro, onda nismo iskreni. Šporet! Da nećemo pričati iskreno, lagat ćemo se i onda ćemo jedno drugo, eto, on ćemo onda da budemo šporet. Ne brijeti, šta hoćeš? Ne. Pa nemoj zezati. Ti ja smo pričali o nekim stvarima, nisam ni ja glup, a nisi ni ti glupa. Gledaj, ja neću da se, ja sam odlučila, ja da hoću, ali neću da vam pravim problem, ni tebi nije ni ti. Zašto se, bi, sam zašto bi, saslušaj me jednom u životu. Dobro, izvini, hajde. Pogrešila sam što sam uopšte ustala da komentarišem za crnim stolom, možda sam samo trebala da se sklonim u stranu kao što ću sad uraditi. Ne bi pogriješila, da me ne shvatiš pogrešno, samo ću da se Valentina, moraš ti da treba samo... da komentarišeš, ti znaš i fino da kažeš, i fino da se izraziš, i nisi za razliku od nekih ovdje koje nema šta da kaže. I nema veze što ti imaš 17 godina, ja sam to uvijek govorio, ustani i reci svoje mišljenje, jer neki ljudi koji te gotive napolju žele da čuju tebe i sve to stoji. A ti večeras ovo što si izgovorila je bio direktan napad na Anitu kako se miješa u tu veliku ljubav, a ti i ja konstantno provodimo vrijeme, zajedno blijemo, sprdamo se, zezamo i u 70% priča nam je neke seksualne konotacije, bile je 1000 puta. I onda ti ustaješ i kažeš njoj kao sram i stidi bilo. E samo zbog toga sam ja ustao i rekao, pa čekaj, snimaju nas ljudi uvijek kad mi pričamo. Nije samo crni sto što se snima. Jer ti samim stil ispadaš dvolično, razumiješ? Ispada, e, pošto je ona, e, takva je i takva, a kad se radi o meni, ja nisam. A možda sam ja sa tobom imao neke razgovore... Ti se njoj sviđaš, koje, on će sad zapaći. Koje, a ja je sviđam, ona ja smo drugari, ja ne znam šta ima. Pa vidio i oči. Pa dobro, zato što smo imali konflikt. Evo, ja sam, jer sam domaćim pobjedio, izvini. Ali kažem ti, mi je lijepo ni s tvoje strane da tako ustaješ. Onda sam ja te snimala tako neku temu da ja kažem za nekog koje je te na neki način draga. Ti znaš to, jer sam ja krio tebe. To, nisam. Ali... Jede sam imala nešto u svojoj glavi. Ja to nisam htjela da realizujem. Šta nisam htjela da? Nisam htjela da realizujem. Baš iz ovog razloga. I nikad se ne bi našla u situaciju u kojoj se našla Anita. Nikad se ne bi našla u situaciju u kojoj se našla bilo koja devojka. Ne. Realizovano nije. Niti će biti. A dobro, februar! Nije tako daleko. Jelena, čuti. Ja se smijem jer ja ne znam što da radi, ja bi zaplakala, kunem ti se. Mene boli, boli me, jebeno me boli. Jer ja sam uvijek bila tu uz njega i sve ja sam mu pričala i bilo šta. Šta te boli? Kad su i mi svi on govorili, meni... bježi od male Valentine, ovakva, onakva, ja sam bio svaki put uz tebe. Kao drugo. Zove boli ovo što drugi priče. Mene, ne, ti se vidiš da cijeli sto večeras priča protiv jedne osobe, sve najgore. Ja to ne...
Ne jebem taj sistem. Gledam kakav je neko prema meni. Ti mene ako u nekom momentu povrijediš ili uvrijediš, kao što sam ja tebe prvi ili ti mene u izolaciji. Ali to... Zamisli, evo, ti budi realan. Ali posle toga sam... Sedimo ona i ja u izolaciji. Sam ja realan uvijek. Jesu, ti su, evo, ti doktor realan. Hoće ovo nek' kažem, ona i ja u izolaciji sjedimo. Sprdamo se, zazamo se, pričamo o svemu, između ostalog, spominju se i seksualne konotacije. Ali eto, drugari smo. Ali eto, volimo tako da se šalimo, i ona i ja. Ne shvatamo ništa pogrešno. I ona meni u jednom momentu kreće, a mi se tad u tom momentu poznavao možda 4-5 dana. Kaže ona meni, ti si ružan, ti si debel, ti si ovo, ti si ono, ti si ovakav, ti si onakav. A to je bila sprdnja, nisam... Ja joj rekao da mi to smeta. Izvini, smeta. Pričamo, ne bih. Ja ovdje sedim, ona došla, a mi kaže za ovu večera se rekao sam da nije u redu. Ne, izvini, Anita, pogrešila sam totalno i njemu sam se izvinila. I to je to, ne želim nikakav... konflikt ni sa tobom ni sa njim zato što ste mi dragi oboje i to je to. Neću čemu da vam... onda onako reakcija? Znam, iznervirala sam se iz razloga zato što je progovorio nešto što je... Ako ti se ne je... sviđa, onda nije normalno da imaš nikakvu reakciju. Ali nepravda, razumeš, nepravda. On je meni još na početku rekao da ste njega masirali, da ste pričali o seksu i da njemu bilo neprijatno još kad je došao. Dobro, nije mi baš bilo toliko neprijatno, ali jesu okay, to bilo svesno. Okay, ja dobro. Od tog ne bježim, ja se nisam naljutio, nije mi bilo toliko okay. Neprijatno. Zato što sam onda stekao utisak da si ti takav lik, da si zajeban, da se voliš šaliti, zezati, to. To je to. Okay. Mene je zabolilo večeras kad cijeli sto ustaje protiv neke osobe. Ti si isto ustao. Koja sad trenutno ne sluša šta ja pričam. Ti si isto ustao. Kurac. Ti si isto ustao kad je bilo za prodavnicu kad se kupovalo ona i rekao si da sam ja uzela, da si čula da sam ja uzela novac. Pa mene bila. Isto to vređa. Ti onda ti ja nismo isti ovdje za stolom i ovamo. Što si ti puta mene nešto rekla, pa šta sam ja trebao se svaki put uvrijediti na to? Ali ja ni za Inu, ni za bilo šta nisam ustala za čim stolom. Za tebe, tebe izgleda boli kurac šta ja pričam. Ja sam joj rekao da je meni krivo, da neko ko je sa mnom drug, ko mi je blizak ovdje, ne znam što se smije, nešto nije bitno, da ne ustane u bilo kom momentu, da ide da omalovaži osobu koja je meni draga, u ovom slučaju ti, jer sam se glupo osjećao, prošto je cijeli sto ustaju, i sa svima sam se borio i izborio sam se, onda na sve to ona ustaje koje, od koje sam možda očekivao da će ustati i da će reći neku lijepu riječ za nas dvoje. Ona ustala sa tim kako ti razaraš nečije kosmičke ljubav. A vrlo lako se ona mogla naći u toj situaciji. Ne, samo što ne, neće nisam mogla se naći. Dobro, ovako, sa ženskim, ako želiš nešto sa mnom, sa ženskim osobama u ovoj kući je distanca. Aj, sad si kopili ti malo. Samo u prisustvu možete dolaziti u neke dublje razgovore, ovako distanca. Si ti sigurno u sebi ili nis? Moraj samo da se distancira. A onda? Ne, sa tome. Zvim, djevojko, čemu ti pričaš? Naprimjer, o ovome. Pošto... Šta o ovome, brate, ja neću. Ja ću da se izvinjati. Da pričate. Zala, što ne govore ozbiljna, majke. Nemoj mi ti govori za nju da je ozbiljna. Majke. Ovo jeste. Anita, ili sam ti se izvinila tebi i njemu? Okej, ne želim da imam konflikte ni sa tobom, ni sa njim, zato što ste mi oboje dragi. Možda sam drugačije trebala da kažem da crnim stolom pogrešila sam. Okej, je sve, neke stvari su... Pusti me da završim. Okej, je sve, ne želim više da se mešam u vaše odnose. Tu sam ako vam treba nešto i to je to. Uzmite meni vodom, poli ovaj red, ne poli me. Kažem, jeli vam ti? Što si htjela da me poliš? Što mi rekao? Ja sam rijaliti da podignem mišinu. To sam se sprdala, ložila sam. Brljiva, ona je dobra, ali brljiva, ona bi da igra rijaliti, ali ne znam. Šta ti sediš tu i čekaš? Da se ovo... A neću skočiti na njega, ne sekiraj se. Čula sam da te češkao po noći. Nije me češkao, nego me zagrlio. Pa Milan nije rekao tako. Pa ja dobro ti, dobro, ajde češkao me. I, šta ćemo sad? Zbog toga sedim ovdje. Jer si u bademantilu, ko zna šta imaju svoj. Jebite mi. Joj, idem u pičku malo. Idem da se roknem. Dakle, daj mu. Gde si?